Za kraj, najpre da podsjetim da u Pirotu ne možemo da nađemo osobu koja bi radila vežbe sa Mihajlom, što je problem. Jedno vreme ga je Ana, majka, vodila u Niš. Konkretno vas pitam, da ste na mestu Ane Mihajlove majke, da imate 400.000 evra i da vam država daje ove, ova sredstva, šta bi vi uradili sad? Pa, pre svega, znate šta, iskoristio bi da vidim da li privatno u Pirotu postoji neki fizioterapeut koji bi mogao da radi vežbe sa Mihajlom. Znači, skoro da nema. Nema obučenih, navodno ima u bolnici, ali teško mogu da stignem, ja tragam. A nastavite. Da, da, zato što mi smo kao udruženje obradili edukaciju fizioterapeuta, pre svega i u klinici za neurologiju, tako što smo angažovali, da kažem, svetsku poznatu fizioterapeutkinju koja je iz Londona, znači dolazila, mislim, već 3 puta u Srbiju i držala je obuke vezano za fizioterapeutske vežbe za, da kažemo, bolele pacijente od išenove mišićne distrofije. Ko je plaćao? Pazite, mi smo takođe uradili smo i priručnik i te vežbe, mi čak i na našem sajtu našeg udruženja imamo prikazane te vežbe. Ko je plaćao? Izvinite, ko je plaćao tu osobu iz Londona? Mi kao udruženje. Mi smo od donacija koje smo prikupili kao udruženje, mi smo, znači, o trošku udruženja organizovali da ta fizioterapeutkinja dođe u Srbiju. Nama je bio interes da je dovedemo i da uradimo tu edukaciju kako za članove porodica, tako i za, da kažem, osoblje, za fizioterapeute, da vide koje su to posebne vežbe koje treba da se rade kod obolelih od išenja. To Ana Stamenkov nije znala ili niste zvali? Pa to je bilo, prva obuka je bila 2018. godine. Sad pitanje u kom trenutku, jer naše članstvo je, da kažem, sukcesivno su se, da kažem, prijavljivale porodice i ulazile u članstvo. Ovo je, da kažem, bio početak rada, znači praktično u prvoj godini posle osnivanja udruženja. Ali svakako, Ana zna, ona ima i moj kontakt, možemo da se čujemo. Znam da jako je teško kada porodica nije u nekom velikom gradu, teško je da se organizuje ta nega i da se obezbede kvalifikovani lekari, odnosno fizioterapeuti koji mogu da rade sa detetom u kućnim uslovima. To, nažalost, jeste problem. Ajmo dalje, rekli ste fizioterapeut. Pod dva, pod tri, šta? Ono što je bitno, znači, to su bitne vežbe, bitna je ishrana, znači, da se naravno kortikosteroidi, suplementi, znači, to je nešto što mora da se svakodnevno sprovodi. To je ključno u ovim okolnostima.